Farbamo jaja. Čika Zoki nam je doneo 30 belih jaja, ja sam ih skuvala i krenula na posao. Znači, krećemo farbanje. Slobodno bacite hejt u komentarima. Plava boja je boja naše ordinacije. Poželite mi sreću. Ubacujemo jaje. Brano, možeš snimiti malo kako ga ja mučkam ovde. Šta misliš? Top. Idemo na žutu. Ostavljamo da malo blejka. Nanđarasta. Wow! Biti ili ne biti? Poenta je bilo da budu pastelna. Baš ovako sam želela da bude. Rapsodija boje. Prelep. Niježno žuta, kao file. Jao, ba mi je najlepša. Jao, baš su lepa. Ja volim, one crtaju. Opa! Ovo su naše tehničarke, umetničke duše, sada su na delu. Aha, dobro. Molim vas, snimite logo crta Tamara. Da vidim. Opa, Pa, za sad crte.